Nekako kad smo pobedili Amerikance, čak su ti naši navijači, koji su naravno, to su bila vremena poznata, čak su pripremili Slaviju da se odmah vratimo, da ne uopšte ne igramo više finale. Toliko je to bilo tačno iza nas koji smo bili tamo, koji smo bili na licu mesta. To je bio veliki uspjeh. Ja se toga sećam, a i sada podelim to malo sa trenerima koji su ovde. Kad je počela ta utakmica, naravno mi smo bili pripremljeni, mi se nismo pripremali pred utakmicu. I bilo je tu, još vidim lica ovih koji sve znaju, ali dobro, umeđu vremenu pobjeda sve leči, naravno. Šta želim da kažem? Želim da kažem da smo stvarno se mi pripremali za Amerikanci. Mi smo imali takvu ekipu da na kraju mogli smo i da izgubimo neku utakmicu, jer je tadašnji sistem, u to vreme sistem takmičenja svetskog prvenstva ti je bio dugačak, morao si puno utakmica da igraš i onda si na kraju kraja mogao po neku utakmicu, ne namerno naravno, ali mogu si po neku utakmicu da izgubiš. Tako da bili smo spremni, stvarno smo se, sad kad se pobedilo, onda je vrlo prosto reći spremali smo se za Amerikanci i zato smo pobedili. Ne, stvarno smo se spremali jer smo imali tako dobru ekipu i mi smo pre toga pobeđivali, naravno, i znali smo cilje, znali smo koga moramo da napadamo. Tako da ta utakmica, samo da se vratim i da ne davim previše, ja sam bio trener, mislim, te ekipe. Nisam bio, kao što neki kažu, on je bio pored linije i tako. Da, tačno, tu sam bio ponekad na klupi, sedao sam i na klupi. Ali kad je počela utakmica, to je istina, evo tu je Željko, tu su ovi igrači, tu su treneri koji mogu to da vam ispričaju, taj osjećaj. Kad je počela utakmica, ja se pitam sebi kako ćemo mi da dobijemo. To je atletika, to je brzina, to je skok, to je tehnika. To je apsolutno ne veruješ. Ne veruješ da ti si tu, imaš neki plan na koji način bi mogli sada mi da se držimo svog plana i kao što se zna, mi treneri ne aplaudiramo kad naši igrači postignu koševe, već se držimo nekog plana i plan igre je za nas najvažniji.